Slušaj, momak, imaš sreće što si uopšte živ. Doktor, ja nemam 2-3 meseca, ja moram na Batajnicu, već je trebalo da budem tamo. Bojim se da vesti neće biti dobre. Znaš koliko malo ljudi otkrije da su zaista dobri nečemu? Ne ispuštaj to tako lako. Možda da kažeš nekom šta ti se događa? Ništa. Ništa mi se ne dešava. Ustaj, vojsko! Usled pregrupisavanja neprijateljskih snaga, naša jedinica dobila je signal za borbenu uzbunu. Ne mogu više da gledam sve ovo oko sebe, ti ne znaš kakav sam ja klinac bio. Hoćeš ti da mi budeš kum? Stvarno. Ivana, tvoja sestra se vratila iz Dubaja. Srce, od kad sam tebe videla, drugi ne postoje. I Loki. Ko bi rekao, a? Ko bi rekao već. Ja, znate vi uopšte koliko se devojke lože na pilota? Šta se mrdaš tu? Ko baba neka. Ćao, Roksanda. Roksanda! Čekaj, zar nisi rekao da će biti uniformom, a? Mi se znamo. Pozdrav! Pozdrav!